da kažem, to je to. Hvala. Ali vidi da su me dosta pominjali, ja samo hoću da kažem da nikad nisam bio u toj klinici Bell Medic i to što pominju. Ok, tu se stalno nešto, stalno se ubacuje nešto vezano za to moje, tako da jednostavno ja tu nema šta da demantujem niti da pričam. Ja mislim da sami sebe demantuju u svojim pričama. Ona je povezala priču od svoje sestre koja radi tamo, apsolutno niti poznajem njenu sestru, niti sam ikad bio. Ja imam jednu kliniku, neću sad da je pomenem, kad imam neki problem, ne tu zbog ovakvih gluposti, zbog čega mene pominju ovde da sam ja posjećivao klinike, niti bilo šta. Ja kad imam neki problem sa zdravstvene prirode, da li je to, ne znam ja, temperatura ili tako te bolesti koje sam dobio, ja imam jednu kliniku koju posećujem stalno. Neću da je pominjem ko je, ali ovo su totalne gluposti što se šira meni. Eto, to je to. Hvala ti, Anabela, izvoli. Samo sam htjela da se nadovežem na ovo njegovo izlaganje, pa uglavnom sam očekivala sam da će...